Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svim mojim dragim prijateljima koji gledaju moj kanal, koji prate šta se to kuva u mojoj kuhinji i šta se to lepo sprema. Evo danas ću praviti jednu tortu. Verovatno se čudite kad kažem tortu. To je jedna slana torta. Torta od kupusa. Torta a la sarma. Znači, napravljeno na jedan specifičan način, kupus, u obliku torte, a u stvari je punjen, u stvari je to jedna sarma na jedan način. Kad budemo isekli, kad budemo završili, vidjet ćete parče torte, a u stvari je to jedna sarma. Drugo, da čestitam svima koji po julijanskom kalendaru doveče slave pravoslavnu novu godinu. Neka je proslave u zdravlju i veselju. Evo, jedna za drugim nova godina, jedan Božić za drugim. Šta da radimo, u jednoj zemlji imamo dve nove godine i dva Božića, ali eto tako. Puno vere i puno običaja, svako slavi na svoj način, pa neka ga proslavi u zdravlju i u veselju. Da vidimo šta nam je potrebno za tu tortu a la sarma. Kao prvo, potreban nam je jedna glavica kupusa, šampinjona, prazi luka, obarenog pirinča, jedna i po šolja obarenog pirinča, pola kilograma mlevenog mesa, malo seckane slanine. Od začina imam tu začin za sarmu, možete koristiti fant, onaj začin ili bilo koji već koristite, zejtin ili ulje, kako god, začin, biber i aleva paprika. Dosta je namirnica, a mali je stočić, pa eto tako sve je. I normalno treba nam jedna posuda. Ali da prvo pripremimo filove kao za i svaku tortu. Prvo ćemo pripremiti jedan fil koji se sastoji od slaninice, malo prazi luka ili crnog luka, kako već volite, i šampinjona. A drugi fil idemo sa drugim začinima. Znači, krećemo prvo sa prvim filom. Dodat ćemo u posudu malo ulja, ne previše, zato što će i slaninica da ispusti malo masnoće. I zaboravila sam da kažem, ja uvek nešto zaboravim, potrebno nam je jedan otprilike ovako pola deci belog vina i jedno jaje. Uvek nešto zaboravim, pa i sada evo. Uključit ćemo i na tihoj vatri prodinstati jedno 200 grama slanine, u stvari kolika vam je posuda i zavisno za koliko osobe pravite, toliko ćete i staviti slanine. U slaninu ćemo dodati jednu ovako šaku, ne više, prazi luka. Eto tako, i zajedno prodinstati, a za to vreme ću narezati, ovaj prazi luk ću ostaviti za drugi fil, a za to vreme ću narezati šampinjone. Tu imam negde oko pola kilograma šampinjona, to ću narezati, pa ćemo to kasnije dodati u već proprženu slaninu. A ovako, kad se slaninica sa prazi lukom propražila, dodat ćemo šampinjone. Ja sam ih naseckala, a ako su manji, samo na listići ih naseckajte, nemojte baš tako sitno. I pustit ćemo da šampinjoni se izdinstaju i da ispari voda iz njih. Za to vreme ćemo uzeti ovaj začin za punjenu papriku. Sipat ćemo jednu činiju i izmešat ćemo sa vodom. I pustiti da taj začin malo nabubri.
Ostavit ćemo ga sa strane. E tako, to ćemo ostaviti sa strane za kasnije. E ovako, kad je sva voda isparila, isključit ćemo, dodati začine. Pošto je kupus slan, kiseo kupus, dodat ćemo samo jednu ovako ravnu kašičicu vegete. Dodat ćemo bibera. I dodat ćemo aleve paprike. Sve ćemo to da lepo pomešamo. Dok se prvi fil hladi, krenut ćemo sa pripremom drugog fila. Na ulju ćemo isto propršiti ostatak prazi luka. Ja sam uzela jedan veliki struk prazi luka, možete, znači, dva manje ili jedan veći, i uključiti da se isprži ili prodinsta prazi luk. Na tihoj vatri da vam ne izgori. Ovako malo prodinstanom prazi luku možete dodati jednu malu sitno izrendanu šargarepu, ili celer, ili paškanac, šta više volite. Možete, a i ne morate. Evo, ja ću da dodam. To ćemo još malo prodinstati. Evo ovako, pošto se šargarepa i prazi luk prodinstali, onda možemo da krenemo sa pripremom drugog fila. Imamo tu pola kilograma mlevenog mesa, stavit ćemo meso, dodat ćemo u to obareni pirinač, znači šoricu i pol obarenog pirinča, u stvari morate sami da procenite koliko vam treba, zavisno od količine koju pravite. Dodat ćemo ovaj luk i šargarepu koju smo dinstali. Možemo skloniti našu plotnu. Kad smo sve ovo dodali ovako, dodat ćemo začin koji smo pripremili u ovu smesu, u ovaj fil za našu predivnu tortu. Dodat ćemo ovaj začin. Dodat ćemo jedno jaje. Dodat ćemo ravnu kašičicu vegete. Dodat ćemo ovako jedno, dve kašičice aleve paprike, možete slatke, možete ljute, zavisno šta volite. I dodat ćemo bibera. I dodat ćemo ove pola deci, znači, belog vina. E sad, ovu smesu bismo morali rukom da izradimo, znači ne možemo je sastaviti nijednom, moramo to rukom uraditi. Znači da spojimo meso, pirinač i sve te začine. Znači koristit ćemo ruku. Rerno možete odmah uključiti na 200 stepeni da se zagreva. Evo ovako,
Kad smo sve to pripremili, pripremit ćemo normalno jedan kalup, kao za tortu. Šta trebamo dalje raditi? Uzet ćemo listove kupusa, ću odvajati listove kupusa, ovaj debeli deo ćemo skinuti. Evo ovako, kad sam odvojila listove, možda će mi trebati još, podmazat ću donji deo malo uljem ili mašću, čime god već podmazujete. Evo ovako. I ređit ćemo listove. Svaki list treba da vam ovako viri sa strane. Znači da sa strane viri, jer ćemo time zatvoriti normalno našu tortu. Znači središnji deo ide unutra. Ovako, idemo u krug, da obuhvatimo celu posudu. Možete i pravougaonu, ali nekako ovako više podseća na tortu. Tako, onda u središnjem delu stavite. I onda ćemo prvo staviti ovaj mesnati deo. Znači prvi film smo stavili, rasporedit ćemo po celoj posudi, skroz uz krajeve. Ovako, ja mislim da vidite lepo. Evo ovako, kad smo rasporedili prvi film, onda idemo drugi film. Slanina i šampinjoni sa praznim lukom. Rasporedit ćemo to preko. Isto lepo utapkajte. Onda ćemo uzeti listove. Prekrit ćemo, znači ove zadebljale krajeve skinite. Evo ovako, kad smo sve lepo prekrili, lepo, uvek lepo utapkajte da to bude sve do kraja i onda ćemo staviti naše listove koje smo imali sa strane. Evo ovako,
dobili smo jednu predivnu tortu. Obavezno opuljite gornji deo i možete u toku pečenja da prekrijete aluminijumskom folijom da vam gornji deo ne bi izgoreo, ali za sad ćemo samo premazati, pa ću kasnije u toku pečenja, negde oko 40 minuta se peče, prekriti malo aluminijumskom folijom da ne bi izgorelo. Štap ćemo malo namazati i onda ide na pečenje. Evo naše torte, a la sarma, gotova je. Možemo uzeti jedan poslužovnik ili neki okrugli tanjer. Meni je zgodnije da to uradim u poslužovnik. Znači da poklopimo i da okrenemo našu tortu kao što bi uradili i sa svakom drugom tortom. Evo, naše torte a la sarma je gotova, okrenuta. Torta pa puca. Samo šlag. Evo, imamo i šlag. A, dobro. Imamo sve. Sada ćemo kao i pravu tortu odrezati parče. Malo. Što se smeješ, Vuče? Ne. Pa torta lepota. Ti hoćeš tortu... Pa mogla si bar na dva sprata da napraviš. Ne može na dva sprata. I slatko testo, to jest. Pa ima slatko testo, evo ga kupus. Kiselo testo. Kiselo testo. Ima kupus nezgodnije od pati Španije za sebe. A zašto nisi donula špric pa kao da... Neću špric. Ovako ćemo kao za slabo recept. Pa da. Čekaj da sad to bacimo ispod naše tortice. Evo. Ejte, koja je to sarma. Predivna torta. Verujem da ćete biti svi zadovoljni kada budete probali ovako nešto. A ne bi bila torta kad ne bi bilo šlaga. Dodat ćemo i šlaga. Malo. Možemo malo... I pored. I pored. Ajmo ovdje. Ja mislim da će vam se dopasti ovako nešto. A sad ćemo da odrežemo i Vuku da proba. Samo što nisam uzela. Da nešto kao mačka. Kao mala maca. Tebi ću manje. Ne, treba mi toliko ogromno tako. Da poješćem. Sam kup stoji. Tako. Dobro, da. Evo, či izvolite. Malo se raspalo tako. Ništa strašno. Nismo stavili da se stegne. Evo ti fil, probaj. Dobro. Zajedno sa kupusom ćemo. Da probam i ja da stavim malo ovog šlaga. Kako znam kako se stavlja. Tako neko ne. Tako znam da. Otišao je. Dobro. Uspio sam neko. Da probam ovu tortu. Predivna torta. Božanstvena torta. Da. Slana. To je bilo za danas sa našeg kanala. Puno vas pozdravljamo. Vidimo se u narednom videu. Ako ste niste prijavili na naš kanal, prijavite se. Sasvim je besplatno. Vidjet ćete svakog dana novi recept. I ovako zanimljive recepte. I ovako neke zanimljive recepte. A do tada, prijatno, puno pozdrava iz naše kuhinje i čao. Ćao.